Ćao svima, dobar dan, ovdje sa kanala Sakiman. Da. Ja šetam. Idemo mi da krenemo u bitku protiv drugima. Ja ove strane mogu pokupiti. To nisam znao. Nemoj da lagaš sad, ubit ću te. Prelepa pjeva napitak Regenerations. 20 minuta. Skačemo dalje. Zeznam se, bre. Kako je sad? Ne, on me ubio, mene! Skoj sam ja, retard. To pokupi. Krećemo dole. Ako se čuje miš, nema veze. Ali me potkačio ovaj iza leđa, mrš. Digeni. Lele. 1 minut, već ste govorili da nisam uradio. Ništa nisam uradio. Ništa nisam uradio. Da, stavim ove linijece da popravim, tako. I krećemo. Opcije čega da snimam, šta hoće neka priča. Da pitamo zanimljivo pitanje. Ko igra na fon? Ko igra na fon? Tim on igra. Sad ću napišem poz te ja to snimam. Te zvo celo da provašim. Jump! Skočio sam, uspjela sam da skočim i ja snimam. Tavrš! Sad ćete! Ti je ni šujem! Mislim kada... Skačemo, aleluja. Lala beži. Ne, moj mrš. Ćeve banujem sa servera. Minecraft igra, krkni, ubit će me. Hacker. Sad ću i ovog. Samo Regenerations. To pokupi mi. Mi skupljamo kill streakove. Nemoj mene. Nisam ti ja ništa. A gledaj što beži. Sačuti. Sam si po.
Ljudi, mi se vidimo, telefon mi zvoni. Ljudi, ne znam ko je zvao, ali ja sam se javio i neka gospođa priča i da pojma šta hoće on od mene. Da, i zato sam umirao zbog glupi telefona. Idemo po kitakam. Kod kit smo, kod kit. Kit start. Kako sam brzo došao kod male koče. Samo sam se teleportirao. I seko sam. Super sam gledamo. Ne. Yo, oh my god. Postoje to snimam. Mislio sam da ću padnem na taj jump. Sad je moj deda ušao sobom. Ja sam mora da stopiram, kropiram. Sharpness mi treba. Zvončići zvone celu noć. Večeras će da znam rad. Ako kuću proći ovaj lik. Eto je ovaj lik što me naređuje da me banuje. Zbog F3+, sećate se. On epizode. Sad ću ja njega ubit. Fuck. Crkni više! Koji te rodi! Crkni više! Kako sam ga iz jitter klikao. 7 minuta i 25. 7 minuta i 31. Snimamo. Ja ću umreti od gladi. Gde si krenuo, momče? Marša. Kaže, može da banuje na server, a ništa ne može. Samo je rekao nekom da me banuje, ubiće me ove, ubiće me. No. Hoće rekao, tim, neće niko tim. Ko će Skype da pričamo? Zovem se Lukica MC. Vi koji me gledate, ako niste subani, subte me. Znam 100 miliona ljudi gleda, ali nije subao na moj kanal. Sad ću mogi, sad. Fuck. Ej, stari, čubre. Ti si višu bitići, može si. Bitići. Šta to znači, Bog ti zna? Šta to znači, Bog ti zna? I bit će IP deskripcija od ovog servera. Pa zato zovem se Lukica MC. Ako ne zaboravim da ostajem neću svrati. Oh my god. Sad će mi se završiti sama epizoda. Neću ja. Ljudi, ako ne kažem, to je bilo to za epizodu.